Digi Sport! We live in a digital world. Little monsters everywhere. Join our team, let's fuse together. It's Digimon Fusion now. We've got the power for all to see. We're stronger when we act as one. We're gonna change the world. It's Digimon Fusion now. We've got the power for all to see. We're stronger when we act as one. We're gonna save the world. Hej, ovde Miki. U pokušaju da spasemo jedno čudno biće, mene i moje prijatelje nešto je prebacilo na ovo tajanstveno mesto koje se zove digitalni svet. Ovde smo upoznali Bukamona i ostale sjajne neobične drugare, Digimone. Njima je bila potrebna naša pomoć. Njihovo selo napala je vojska zlog lorda Bagre. Na jednoj strani smo bili mi, nas 3 ljudi i malo selo, a na drugoj ogromna vojska. Ostrvo u haosu. Nemoguće, u digitalnom svetu se nalazi još jedno ljudsko biće. Šta se ovde dešava? Vidim da si našao krunu kodova. Ko si ti? Ja sam Nene. Ne znaš mnogo toga o ovom svetu, zar ne, Miki? Čekaj malo, otkud znaš kako se zove? To, posmatrala sam te. A šta kažeš na to da posmatraš malo mene, a? Uradio si nešto vredno posmatranja? Ma daj, pa ja sam jedan sjajan tip! U svakom slučaju, šta je ta kruna kodova? Kogod posjeduje krunu kodova vlada zonom koje pripada. Kada je legendarni Digimon slomio digitalni svet kako bi zaustavio Bagru, kruna kodova se raspala u delove. Ti imaš jedan od tih fragmenta. Čuo sam legendu o kruni kodova, kao i o Bigfootmonu, koji živi na jezeru. Čekaj, nije tako. Pusti je da završi! Nastavi! Budući da si osvojio krunu kodova, postao si vladar šumske zone. Stvarno? Sjajno, Miki! Postoji onoliko delova krune kodova koliko ima zona. A ako neko uspe da osvoji sve delove krune kodova, onda ta osoba može da kontroliše čitav digitalni svet. Kogod da sakupi sve delove postaće nešto kao kralj Digimona, zar ne? Ali Bagra i njegova vojska trenutno imaju veliku prednost. Da, a tu je i onaj tip Kristofer. Sada treba da staviš krunu kodova u fuzioni punjač i izgovoriš transfer zone. Hajde da probamo! Jaha! Transfer zone! Šta se dešava? Fuzioni punjač stvara vremensku prostornu anomaliju koja otvara prolaz. Dakle, opet čudne stvari? Otprilike. Stvorio se portal! Da li će ovaj prolaz da nas odvede u sledeću zonu? Da. Hej, ako sakupimo sve delove krune kodova, možda nas to odvede nazad u naš svet. Da, ali samo polako. Voleli bismo da idemo sa tobom. A? O, ušli su unutra. Kada putuješ između zona, svi tvoji Digimoni treba da putuju unutar tvog fuzionog punjača. Dobro, a ko si ti u stvari? I zašto nam sve ovo pričaš? Pričam vam zato što volim borce koji se ne plaše borbe. Ja se ne plašim! Mogu sam da pobedim čitavu vojsku! Zamalo da mi otkineš glavu. Sviđa mi se frizura, Miki, dobro si? Izvini, malo sam se zaneo. Dobro si, zar ne? Nestala je! Šta? Znaš, ne uliva mi baš poverenje. Ona je divna! Mislim da se ja njoj dopadam. Barem nam je pokazala put. Bolje da krenemo, ljudi, treba da idemo napred. Jao, idemo! Letimo! Wow, ovo je sjajno! Idemo, ljudi! A sada i letimo! Ovo je sjajno! Hej, da li je ono izlaz? A baš sam počeo da uživam u ovoj lepoti. Okean! Sjajno! Mogu da nabacim bojicu za Nene. Nikad nisam video okean! Tako je lep! Ovo bi trebalo da te oraspoloži, Angie. Ti voliš more, zar ne? Šališ se, toliko volim more da bih živela u njemu kad bih mogla. Ili možda u dvorcu od peska. Ne, stani! A? Ne dirajte me, stanite, molim vas, pustite me. Reci nam gde je kruna kodova za ovu zonu, ili ćemo da te uništimo. Rekli ste da ćete da me ošišate? Šta kažete na ovo? Ne igraj
Digimonu. Ljudi? Iako ste ljudska bića, stradat ćete ako nam se isprečite na putu. Spremni, momci? Dobro. Pokemone, Balistamone, Digispoj! Dobro, hoćete borbu? Imat ćete je! Bezamone, Pikmonzi, Digispoj! Zvezdana sekira! Da počišamo kosicu na nulu! Moji rogovi! Wow! Brzo povlačenje i ne gledajte mi u rogove! Arkelomone, moj dobri prijatelju, kako si? A ko si ti? Zar me se ne sjećaš? Ime ti počinje na K ili D? Digimon! Tako je, to sam rekao. Ti si starina iz sela Svetlosti, zar ne? Jeste, tako je. Ovo je Arkelomon. On je poglavar sela, a ovi ljudi su moji prijatelji. Spasili su moje selo. Pitam se da li je Bagrina vojska krenula u potragu za krunom kodova ove zone. Treba da mi date krunu kodova. Čuvat ću je i pazit ću je, obećavam. A ko si ti? Ja sam budući kralj Digimona. Kralj, to je tako divno! A ovo je moja svita. Hej. A sada predajte mi krunu kodova. A to, čuvamo je na mestu koje je veoma bezbedno. U stvari, tamo niko ne može da uđe osim ako nije vreme za festival žetve. Čekaj, hoćete da kažete da treba da čekamo do leta? Svako doba je dobro za festival. Kakav je to festival? Proslava povodom sakupljanja hrane i ubacivanja u usta što je brže moguće. Kakva je to hrana? Digibajtovi, naš specijalitet. Ovo je nešto najukusnije u digitalnom svetu, čoveče! Da, ovo ostrvo je prepuno drveća na kome digibajtovi rastu. Pa šta onda čekamo? Šta je to? A, to je moj stomak koji krči. Idemo odmah da skupimo digibajtove. Ne moraš to dva puta mi kažeš. Dobro, idemo onda! Čekajte, Bagrina vojska dolazi ovamo. Treba da se pripremimo. Ali ne možemo da se borimo gladni. Znači pobedilo vas je ljudsko biće sa crvenim fuzionim punjačem. Da. I usudio si se da se pojaviš ovde posle poraza. Hoćete da se sakrijem, da me ne gledate? Uradit ću to odmah. Taktimone, ser. Ljudska bića koja su osvojila šumsku zonu trenutno su kod vas. Tragaju za krunom kodova. Ne smeš da dozvoliš da dođu do nje. Učini sve što je potrebno. Da li me razumeš, Neptunemone? Da, ser. Dobro onda, vreme je da udarimo i sve snage. Napašćemo ostrvo, zarobit ćemo ljude, izgromit ćemo ih kao da su insekti. A onda će kruna kodova koju ima da postane naša. Pažnja, flotoražamona! Kreni! Čoveče, ovo nije dobro. Moji prijatelji su u velikoj nevolji. Digibajtovi, ovo drvo je moje. Da. Ukusna kola struja!
Ovo je digitalna hrana, klopamo bajtove, vidiš? To je smešno. Ne, nije. Obožavamo digibajte, njam njam. Evo još. Još? Meni se jede sve. Da li si postao tako jak od hrane? Dakle, hoćeš da postaneš jak kao ja? Da. Hoću da postanem jak da bih zaštitio ostrvo. Znam da sam sada mali, ali jednog dana porašću. Pa, da ti kažem par stvari koje sam naučio tokom godina. Odaću ti jednu malu tajnu. Ako stvarno želiš da postaneš jak, treba da imaš hrabrost, odlučnost i prijatelje. Hrabrost, odlučnost i prijatelji, ha? Pa, neće da ti škodi ni par plazma blastera, ali prijateljstvo nas čini snažnim. Čak i ako si mali, i dalje možeš da pomogneš svojim prijateljima. Znam da možeš. Ja sam Sjakoman, ali nije važno. Približava nam se flota Ražamona. Ima da ih smrvim kao insekte. Ne tako, već kao neke male bubice koje se kriju pod krilima insekata. Slušaj ovamo, nema milosti za neprijatelje, bez obzira na to šta bude potrebno. Naći ćemo tu krunu kodova, a sad krenimo svi! Kakve su ono ribolike stvari? Čekaj, nije moguće, to su... To su Ronimoni i oni su opasni. Kad ja završim sa njima, svi će ih znati kao one koji su izgubili. Ne, samo je jedan njihov vod došao na obalu. Verovatno ih u vodi ima mnogo više. Da, verovatno 10 puta više nego na obali. Nas je malo. S tolikom silom protiv sebe nemamo nikakve šanse. Pa, šta ćemo da radimo? Prvo na zemlju. Topovi, nije fair! I to je najmanje strašno što su spremili protiv nas. Treba da iskoristimo njihovu silu protiv njih. Kako ćemo to da uradimo? Nije valjda da misliš da uradimo ono što mislim da misliš da treba da uradimo? Došumnjaćemo se iza njih, iznenaditi ih napadom i boriti se svime što imamo. Svako od nas treba da zablista ako želimo da ih pobedimo. I to može da bude jedina šansa. Ovde nema nikoga! Možda su se uplašili i pobegli! Tiho, da nas ne čuju. Reci mi, kako se beše zoveš? Stvarno? Eno ih! Udar zvezanog mača! Hej, Miki, da li možeš da me odvedeš do glavnih kontrola broda? Da, mislim da mogu. Hajde, stigli smo. I pali! Šta je to? Direktan pogodak. U ovakvim stvarima sam uvek bolja od dečaka. Samo sednem i pucam. Bum, bum, bum. Šta? Neprijatelj je upao u moju flotu i uništio je! Nemoguće! Nemojte da mislite da je ovo gotovo ljudska stvorenja! To je to. Uništili smo sve brodove. Dobro, da se pobrinemo za te trupe na ostrvu. Plan je uspeo. Nemoguće. Da li ciljaju na nas? Šta to rade? Spremni za paljbu. Šta je to? Sjajno! O ne, to je Oktomon. Bukamone! Balistamone! Digistoj! Bukamon!
Bukamon puta 2! Svesamone, Pikmonzi, Digi Spoj! Gotovi su. Kopneni Digimon ne može da pobedi vodenog Digimona u njegovom elementu. Moji prijatelji. Čak i ako si mali, i dalje možeš da pomogneš svojim prijateljima. Znam da možeš. Čibitortomone, čekaj! Čekaj, da li mu je to ime? Ne mogu još dugo da zadržavam vazduh. Ne mogu da se oslobodim. Pa treba mi je vazduh. Čibitortomone? Ovde ne možeš da me pobediš. Ne možeš ni da se boriš protiv mene. Šta on to? Čekaj, shvatio sam. Hoće da nam pomogne u borbi protiv ovog oktopoda. Da, ako se Digi spojimo sa vodenim Digimonom, možemo da uzvratimo udarac. Pokemon puta 2! Digi spoj! Držite ga, ljudi! Sad mogu da dišem Kako se usuđujete? i tek sam počeo da znaš! Šta je bilo? Dobio si više nego što si očekivao? Ne zadugo. Crni blaster! Nisi ni blizu. O, ma nemoj! Vrati se da mogu da te salomim. Mislim da ću to da propustim. Promašio si me. Probaj ponovo. Zarobljen sam. Upao si ravno u moju zamku. A tamo sam ubacio i sekiru. A sada da dovršimo ovo. Zvučni tsunami! Čoveče, da nam nije uspeo onaj Digi spoj, sad bismo bili gotovi. Da, razbio si Čibitortomone. Stvarno? Jači si nego što misliš. I drago mi je što si postao član moje ekipe. Mada ekipa ne bi ni postojala da nam nisi pomogao. Uspeli su da poraze Oktomona. Imam lično naređenje od Neptunemona. Dobili smo sljedeći zadatak. Nastavi! Našao je mesto gdje je skrivena kruna kodova. Dobrodošao, Arkelamone. Da. Pristupam podacima. Pa, ne odmah. Treba mi vremena da unapredim procesor. Zvezdamon! Njegova borbena tehnika sastoji se iz ispanjivanja pikmenza koji udaraju neprijatelja meteorskom jačinom. Što vas jače udaraju, veća je šansa da vam se želje ostvare. Ja želim igračku kamiona! Ne, pravi kamion! Ne, transformer kamion! Ne, pravog transformera! Završi već jednom! Dobro, pobedili smo Oktomona, ali sljedeći put Neptunemon nas napada od ozgo. Treba da se snađemo, inače smo gotovi. Možda ako bismo imali legendarno blago, Digi karte. Uronili smo u opasne vode, ljudi. Sve to nas čeka u sljedećoj epizodi. Vidimo se! Digimon.